Gospodine Lazaroviću, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Preda mnom je tekst koji smo upravo objavili na našem portalu. Ja ću pročitati naslova, a od vas očekujem komentar. U subotu na stadionu kraj Nišave, više od derbija. Radnički trajal, Marko Laza, guma protiv gume. Šta kaže Goran Lazarević? Pa dobro, to je u vašem stilu, onako, najavno, spektakularno. Pa ništa, drago mi je što se sastajemo ponovo u ovom rangu takmičenja i što se Radnički vratio tamo gdje i pripada. Ja sam i rekao ovdje ljudima da je Radnički jedan veliki klub da je Pirot fudbalski grad i da stvarno Radnički zaslužuje da bude u vrhu našeg fudbala. Tako da i pored svih ovih kažem dešavanja koja su se dešavala u zadnje vrijeme, mislim da će Radnički da se stabilizuje i da će da postane stabilan prvoligaš. Drugi detalj, vi i Marko ste nekako krenuli zajedno u fudbal. Vi u OFK Beogradu, Marko u Radu, igrali ste u podmatku jedni protiv drugih. Evo vas, vi ste bili u Pirotu, sad ste u Kruševcu, sad ćete ponovo Marko i Laza jedan protiv drugog. Dva velika prijatelja. Pa jeste tako ispada, mi se znamo baš ono što kaže od malena, od tih nekih pionirskih dana. Tako da, mislim, nije to, ne igramo ni ja ni Marko, igraju igrači, ja se nadam jednoj dobroj utakmici, da će da bude dobra posveta i da ćemo ljubiteljima fudbala u Pirotu da pružimo jedno lepo popodne subotu. Sven Lazarević, ja vam želim dobrodošlicu, naravno, bit ćete dočekani na pravi način od vaših prijatelja u Pirotu, a onih 90 minuta, kako se ono kaže, ko bude bolji, neka pobedi. Tako je, ja kažem, isto važno da bude jedna dobra utakmica, fair i korektna, da igrači budu u centru pažnje i da pruže neki svoj maksimum. Prvenstvo je dugo, ništa, ta tri boda ili bod koji se bude osvojio neće značiti u nekom krajnjem skoru. Mislim sad u ovom trenutku u vrhu tabele, Radnički je, hvala Bogu, opet uhvatio neki priključak, ali mislim da će više stvari da se zna tamo da je tek negde polovinom prvenstva i ko su neki kandidati za play-off i za play-out, tako da dugo je prvenstvo. I kažem još jednom, drago mi i radim se što dolazim ponovo u Pirot da odigram jednu dobru utakmicu. Mi se dobro znamo, dobri smo prijatelji, naravno ja poštujem vaš rad i sigurno želim da pobeđujete, ali ovoga puta ću poželiti da pobeđujete tamo od ponedeljka po nadalje. Pa dobro, normalno i logično, važi, hvala na pozivu i pozdrav za sve vaše slušatelje. Vidimo se u subotu. Važi, pozdrav.